Odi Zlato. Miris mede, tebe. Bilo bi pametnije da mi pomogneš. Malo. Rukavica mi je za nešto drugo. Spusti. Na susjeda. Dovezi ga tu jebe. Ne, ići do mene, ne. Ne, ajde stabiliziraj se. Pazi, pašćeš. Vidi ove krave. Kaj? Da. Mamu ti jebem, jao. Da mi naći šta. O, majko Bože. Koliko im treba za spužu. Sada ti uklonim ovo. A? Da. Da, ti si ko moj unuk, da. Dida, da. Sad ćemo ove gore. Jesi me zabasla, Anđelka? Jedan je. Ujebote, pa nećemo se mi onda gusati. Noći, Ej, dobro je sve. Čama na... To je bila tvoja boja, kume. Koja? Ne, treba, ne, kumi. Dojte meni. Kumi kukuruz. Ćao, čao. Mašemo, snimaj nas. Hvala. Mašemo, čao. Idete daleko. Sretno, bistro. Hoću, pa idem po školjke tamo. Idemo malo tuć na ovaj bok. Pazi da ste Josip ne zaljulja. Da ne upade šori. Kad se malo bolje okrene priča, pa ništa toplije more nije bilo. Jel? To je prava. Šime otpliva, ja jebote u Dunav, šta ti je? Pa dolazi, spašavaj me. Aj sam malo povuci. Veslo mi, to je to.
To je som dođe. Vaše je valjda ta voda. Ne? Hadi pičkala imam naprijed. Došla pauza. Čekaju na red, Zna se snimat frajer. poznaju. Zna se snimat frajer. Snim je sportsko. Gle, mačka ide svog.